Kako ide seks? A? Slušaj, ajde dođeš kod mene da pogledaš nešto mi lupa ovde. Kad se vratim sa njive, dođi lebati. Gde ti udara? Tu, desno udara. To ti izgleda luft u volanu. Nemoj vozit čoveče, poginućeš. Moram na njivu, moram u kafanu, moram ovamo, moram i onamo. O, čisti mali, a? Mesi ti živin mali, onaj što ide u srednju apotekarsku, onaj što ga krava udarila, je? Kako ti nisi u bolnici, je? Šta ti je to s kosom, je li to udarca? Ja sam u vrat. Koji? Onaj što leži u vršcu u bolnici, a? Zajebavaš ti mene, zajebavaš. Služi, čim je čera poraste, daću apotekarsku školu, znaš. Tebe ću kasti ocu da se skitaš po selu, da ne ideš u školu. Pa nije, brate, rako. Gospodin je došao iz Beograda, iz prestonice. Opet Beograđani. To kod ruže. Jesi ti taj Švabić? Nisam, al ko da jesam. Zajebavaš. Neka, volimo mi da nam dođete vi Beograđani, ne, da se malo ugledamo na vas. Ne. A i malo novaca da nam ostavite. Ajmo, dobro. Ovo je lud, 100%, poginit će.